Gradonačelnik Niša Darko Bulatović obišao je radove na trgu Kralja Milana. Trenutno se radi na uređenju fontane. Polako danas završavamo sve armiračke radove na fontani koja zaista će lepo izgledati i spremna je za betoniranje od ponedeljka, tako da će nakon toga biti stvoreni uslovi za kompletiranje i stvaranje jedinstvene površine i sveobuhvatni radovi na popločavanju. Stigao je i kamen, evo, granit novi koji je rezan u Pirotu i evo već koliko od sutra može da se počne i nastavi sa tim aktivnostima. Nakon toga nas očekuje most i nadamo se da ćemo do kraja godine uspeti da okončamo sve u roku kao što je i rečeno. Radovi se sprovode po etapama kako ne bi ometali saobraćaj, istakao je Bulatović.